الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Došao sam u Egipat ja i oni su mene upisali, došao sam u jednu instituciju gdje sam učio. A ja nemam blage veze, tu je bilo na 30 studenata, stanovali su tu, koji su oženjeni, stanovali su tu okolo. I tu sam uči, tu nemaš vremena da ti šta ovako... I niti može opstati tu onaj koji ne uči. I sad su on meni upisali na institut za arapski jezik. I idem ja sad tu svaki dan i tu me napreduje, idem ja ide to fino, inša Allah. I završim ja prvu tu stebu, to je prvi stepen, bio najbolji u svome tom razredu. I jedan put oni pozvaše meni na razgovor, tek ono nešto tako se može sporediti. Kaže on meni muhi i kaže vrijeme ti počneš učiti Kur'an na pamet. Ja rekao, a oni su ljudi, ja znaš, kad mi klanjamo saba, svi idu tamo i predaju jednom od šehova koji se zadesi. Kaže, moraš učiti Kur'an na pamet. Koliko znaš, ja tek znam par sura. Hajde, rekao, dobro. Šta ćemo? Evidenciju odmah napraviš. Šta znaš? Znam to. Eh, i čad je ovo. Ako se ne varam, bilo je suretu i da šem se okubirat. Ako se ne varam. Ili je bilo. Hajde ne se. I kažu oni meni, sad imate nekoliko načina kako se Kur'an pamti. Oni ono meni kažu, hajde kaže, probaj zapamtiti u tu suru, su. I termin sam imao od 2 sata do, pa naprijed. Od 2 sata pa naprijed. Uči on se, ono, zatvoriš se i učiš. Ja uči 4 sata, 5 sati. I svako toliko vremena ovaj šešta bio dođe, gleda, kon to ja zapamtio 10 stranica. Ja nisam, braćo, zapamtio nijednog ajeta. Nijednog ajeta nisam mogao zapamtiti. I dođe on, jedno 3 sata sam učio. I nijednog ajeta ja nisam mogao zapamtiti. Kaže on meni, šta ima? Rekao, ništa. Hajde već sutra ćeš nastaviti. Sutra je dan opet ja, ništa ja zapamtio nisam. Ne ide i ne ide. I dođe on, posle mene pozva jedan drugi kancelariju i kaže oni meni, i primijetio sam da to nešto sad nešto neštima. Ja napustio posao, otišao u Egipat da učim, a sad to ne ide. Ako ne ide, nisi ovdje, znači nećeš za nas biti ovdje. Ne možeš biti ovdje, ovdje samo onaj ostajni koji uče i koji mogu pamtiti i idu dalje. Kaže meni, hajde probaj zapamtiš hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, može se kad tu ti otvori. Pa ja njim kažem, subhanallah il azim, ako ne mogu da zapamtim Kur'ana, kako zapamti hadis? To je još teže. I onda insan ustraješ, onaj, budiš se rano, spavaš manje i krene se, pa sam uspio zapamtiti jedan ajet, pa sam uspio zapamtiti recimo onaj 2 ajeta, pa 3 ajeta, pa smo krenuli onda sa tri reda onaj na stranici, pa 3 ajeta na stranici, pa pola stranice, pa stranica, ali na početku nije išlo nikako. I neće nikome od vas ići nikako dok god ne bude probao i ne bude ustrajao. I nemojte misliti da znanje se može tek tako pokupiti, zapamtiti i može se isprinti, odnosno možeš iznjedriti određene propise za onoga što zapamtiš. Ne, braću. Innamal ilmu bit ta'allum. Zaista se znanje postiže sa upornim učenjem. Ovdje kod nas imate, hvala Allahu, sad nekoliko svršenika raznih fakulteta i teških i poznatih i tako dalje. Svi od njih će vam reći da niko nije dobio tek tako ocjenu na ispitu na dlanu. Je li tako bilo? Evo ga, koliko je puta znao određeni predmet, je li tako? Jednostavno, neće da mu dadne čitavu knjigu, mora da prođe. Ne možeš znanje dobiti i postići dok god ga ne budeš dobro zagrijao stolicu. Druga stvar, znanje se zaboravlja. Kao što se i Kur'an zaboravlja. Ovi koji su u pamćenju Kur'ana to dobro znaju. Jel ne ide, ne ponavlja i češće ne dolazi, hop, se zaboravi. Zaboravi se. Ima ovdje braće koji smo završili
i suratu al-Baqaru i sura al-Imran na pamet. Ima neki koji su završili Jasin, ima neki koji su završili Tebarek. Ali znam ako bi sad nekoga od njih pitao suru Jasin, da je možda neka stranica bila kočljiva. Ili oni koji su završili Tebarek možda ne bi nešto toga znali. Ili neko koji je završio Amma yatasal elun, suratu al-Nebe, da smo pamtili možda ne bi isto također znao. Jer se Kur'an veoma brzo zaboravlja. Kao što se i hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme zaboravlja. Zato nemojte oklijevati. Bitno je da insan u tome učestvuje i bitno je da insan umre na tome. Da umre, a da bude od onih koji traže znanje. Zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji imamo Tirmizi: Men salaka at-tariqa yaltamisu fihi 'ilma sahhalallahu bihi tariqan ila al-jannah. Kaže, ko bude tražio, izašao na put ili izašao da traži znanje, šerijatsko znanje, pogotovo. Sahhalallahu bihi tariqan ila al-jannah. Allah će, kaže, njemu zbog tog puta, zbog kojeg on je izišao traženja, zna olakšati ulazak u džennet. Sahhalallahu bihi. Sahl jeste lahkoća. Allah ti lakša puteve koje vode ka džennetu. A zatvara ti puteve koji vode ka vatri ili džehennemu. Samo zbog čega? Samo zbog toga što radi šerijatsko znanje. Eto, probajte. Probajte da učite, probajte da pišete, da isčitavate, da tražite, da dolazite na neke dersove ovdje ili tamo. Da počnete sa halkama, da li Kur'ana, da li preslušavanja, da li ovaj momak što nam dolazi sad, ovaj brat. Probajte. Pa ćete vidjeti kako vam se putevi koji vode ka džehennemu zatvaraju. Gledanje žena vam se zatvara. Slušanje muzike vam se zatvara. Gledanje televizije vam se zatvara. Idenje po stranicama na internetu vam se zatvaraju. Jer traženje šarijatskog znanja i grijesi ne idu zajedno. Samo insan mora da krene i mora insan da u tome ustraje.